Yo nunca estudié full contact y todo. Boxers también, nunca. ¿Sabes? Sí. ¿Estás tú, Cle? Gospodine, nećemo tako sad. Jesmo mi tu? Moje TV. Ovo je danas u TV. Mala partizanka, borbu vodila. Gospodine, molim vas, hoćete svjetski, a i mene, onda ćemo ja i ti otvojiti diskusiju. Koji sam, gospodine? Ja. Koji sam ja, gospodine? A šta ćeš? Koji sam ja, gospodine? A šta mu ja mogu? Ranjen, gospodin. Ja sam ranjen, gospodine. Daj prekini snimanje, ajde. Šta prekini? Ne mora pričati tako s neke stvari. Nije to u tome stvari. Ne mora pričati neke stvari da prekini snimanje. Dobio, gospod, šta ti hoćeš od mene? Hoćeš sjeć tu ili nećeš? Ne mora pričati neke stvari da se prekina snimanje. Lad. Hoćeš sjeć tu ili nećeš? Čuj, ja ne znam ubijat, ali ako treba ja ću znat ubijat. A ko te pita za ubijane, čovječe? Dobro, čućemo o tome. Imaš još šta ječ za BBC? Čuj, možda. Nemoj ti bini BBC. Zna sve. Ja znam sve. Ja znam toga Ivicu Račana, sve pička mu matine, sve. E, nemoj mog pjemijelja zajebavat, šta je što? Nije, nije, bađačka. Hoćeš si da ja tebe tužim? I daj Ivica Pašalić, što poslao bratu od 100 miliona maraka, poslao ček u Bosnu. Bosanska ovako, šta ti je, Bosanska ovako, oni dve penzije mogu primat. Čujte, gospod. Dve penzije mogu primat, i u Bosni, i Hercegovini, i u Zagrebu, šta je? Šta da kažeš na to? Čekaj, jesam ja tome kriv, pa ti mene napadaš? I mi sam Pašalić je kriv, nisam ja kriv. Pa je ja imam sa njim šta? Molim. Opalim te golim. Nemoj mene golim. Ja ću u škripku ustat. Ma kajte si. Ti si, ti, znaš šta? Šta? Mi Hrvati. Šta ti Hrvati? Koji su ti Hrvati? Čeka dok ja pričam. Da čujem koji su Hrvati. Da čujem, koji su Hrvati? Mi Hrvati. Koji ste Hrvati? Mi smo toliko jadni narod. Mi Hrvati, koji ste vi Hrvati? Po udve Bosne primate plaću, penziju. Ja dao i Pašalić, Ivica Pašalić vam daje. Udve... Ej, gospodin kaže da si završio, ajmo sjeći. Koji gospodin? Pa ovaj gospodin što snima. Koji gospodin? Nemoj ti gospodina toga, to je taj gospodin. Pa daj mu jeci ti, nemoj da se sa mnom svađaš, šta mu ja mogu? Šta nemoj? Misliš da ko se stavio tu ricu da si gospodin? Ja jesam, za tebe sam doktor nauka. Molim. Opalim te golim. Da. Primi mi u kurca malo ovako, da ga prošetam. Nemo pještači tu. Šta ne pještačim? Ti pještačiš? Govedo jedno. Govedo jedno. Hvala ti, ja sam ipak čovjek pa ti neću vjati. Ti pještačiš? Ja ne pještačim, ti pještačiš. Šta hoćeš da kažeš na mene? Na mene nema... Države da kaže. Nima te države. Ni Hrvatske, ni Bosne, ni bilo koje. Ni Srpske, ni bilo koje da kaže. Šta misliš, mene? Ni Albanske. Pa nemoj je sa njim, nemoj je... Bilo koje države ne mogu da kažu za mene. Nemoj je sa njim doječi je čoveče. Pa ko nije normalan? Koja ti? Koji ti jezik pričaš? Mađarski, koji? Si Mađar.
Gospodine, nemam ja... Vi kad se naučite ponašat kako treba... Ti se uči ponašat. Onda mi se javi, jer ja sam takvim... Meni je ispod časti pričat sa takvim ljudima. Ja ni... Jesam ja tebe uvijedio? Nisam. Ti, što ti mene vrijeđaš? Vrdeš. Kad te samo nije stih. Pa vidiš da nas snima cijela Hrvatska. Juga, cijela Juga, a? Cijela Juga. Pa daj, vidiš da me opominje kamerima. Cijela Juga da snima. Koja je Juga? Gospodine, nemam ja s tobom šta pričat više. Jasno. I ajmo završit ovu diskusiju, imam ja još poslova. Daj, sjedi. Aj sjedi, nemoj zajebavat. Možemo ovako razgovarat ko ljudi. Nećemo se prepucavat. Mislim, nisi u jedu. Ja s tobom sve... Ja nisam u jedu. Čekaj. Ja nisam u jedu. Čekaj, gospodin. Nisam ja u jedu. Kako nisam ja u jedu? Pa mene jebeš tako samo. Ja tebe jebem. Ne, tako. Ja nijem jaču kada ja tebe jebem. Kaj bi ja tebe jebao prije svega nisam jebao. Ono nekom način, kažeš mi. Šta je bilo? Ako šta je bilo? Meni ti kažeš šta je bilo? Šta je bilo? Ja kad sam došao prvi puta tu, kod Malnera, Željka i ti ne sad, kako ja šta pričam? Pa čekaj, ne moji spozav to... Odjecene ljude, ali nemoj cijelu emisiju zajebavati. Koju cijelu emisiju? Šta ja zajebavam u cijelu emisiju? Ti zajebavaš u cijelu emisiju? Ti imaš... Dve penzije, ja nemam, imam 400 kuna. Jesam ja tome kriv? Jesam ja tome kriv? Što se jedno pomoći? Čekaj, jesam ja tome kriv? Dajte, gospodine... Ostavte me na miju. Kaj? Ja sam daleko, gospodine. Pa onda, vi ste za mene, gospodin, uvijek. Jer ja sam tako odgojen od majke i oca. A koji? To... A gdje? A gdje? Nemo se pjant lud. U jer... koju? U kod Josipa Pejakovića, kod Josipa Pejakovića si možda odgojen. Tako. Josip Pejaković je odgojen tako. Ne Zlatko Pejaković. Zlatko Pejaković snimao hrvatske pjesme. Nemo lupat. Ali, šta nemo lupat? Sve ćeš jazbit tu, čoveč. Kaj ti? Pa nismo tu u biti. Sad to tebi liči na biti. Hoćeš popit. Hoćeš pojet, evo ti. Jesi gladan? Evo ti. Evo, taman vojnički grah. Evo, super. Hoćemo zajedno pojesti. Ajde. I nemoj mi tu kašljat na ovome. Ajde. Nemo me ljudi. Pa onda nemoj zajebavati. Šta hoćeš ja... na kraju krajeva? Hoćeš popi. Popi. Ja ću biti. Ja neću, ja nisam gladan. I nemoj se... I nemoj se tako ponašati. A nisi u redu. A šta će na primjer moji kolege s posla ili bilo gdje? Nisi kakav sam, tak, s kim sam takav sam. Pa što meni to ide? Nemoj se zajebavati jer ćete...